Ćao ljudi, dobrodošli. Danas to vam radim. Radim vam večitu borbu i pitanje koji je Blue de Chanel najbolji? Znači, koji najbolje radi? Da li je to eau de toilette ili eau de parfum? Zašto ovde nema parfum verzije? Zato što po meni najviše košta, a najbolje projektuje, najgore projektuje i najslabije radi, iako je to kvalitetno, stvarno maestralan parfem. Tako da, ovog puta pričamo samo o Chanel, Blue de Chanel eau de toilette i Blue de Chanel eau de parfum verzija. Krećemo. Ćao, dečaci. Ćaci. Brate, da se lepo čujemo, brate. Sralio sam. Rešili smo da snimimo klip Blue de Chanel, znači Chanel, Blue de Chanel linija parfema. Ima tri koncentracije. To su eau de toilette, eau de parfum i parfum. Eau de toilette izašla 2010. 14. eau de parfum, a 2018. parfum, i to je poslednji flanker iz te linije. Znači, moj drugar, ovde smo ono, u dilemi uvek koji da koristimo, ali smo jedan otpisali u startu, a to je parfum verzija, zato što je stvarno mnogo skupa, jeste on kvalitetan, gospodski, sve to. Voz. A? Nego? Ujebot. Dobro. Znači, parfum verzija Blue de Chanel parfema, kažem, jeste gospodska, jeste sve to super, ali mnogo košta i ne projektuje tako dobro kao, na primer, eau de toilette i eau de parfum verzija. Što si moj drugar slaš? Ja. Da. Da. A sada smo podelili uloge. Kod mene je eau de toilette verzija. Znači, vidite, eau de toilette, a kod njega je eau de parfum. E, sad želim da uradimo sledeću stvar. Čekaj da zakačim ja ovo ipak ovde, brate. Šta ćemo da radimo? Malo da pomognemo i gledalcima kako da prepoznaju te razlike između eau de toilette i eau de parfum verzije, jer su generalno dosta slični. Da. Ćao, voz. Ćao. I da im objasnimo kada bi najbolje bilo da koriste eau de parfum ili eau de toilette verziju. Pa bilo bi najbolje uvek. Uvek, a? Znači, moj drugar mnogo voli ovaj parfem, a i realno sve devojke vole ovaj parfem. Ne znam zašto, ali ovo je čudo kako su napravili ovaj parfem, da devojke kidaju na ove parfeme. Uglavnom, krenut ćemo sa prvim parfemom iz ove linije, a to je eau de toilette verzija. Brat moj, mi smo ovde sada malo u jednom prostoru gde je nekad bila kujna na ovoj stanici, pa smo se ovako naslonili. Ovaj parfum kad je izašao, to je bio totalni boom, on je izašao godinu dana kasnije nego što je izašao Paco Rabanne 1 Million, tako da to je tad bila epoha te 2008-2009-2010. Ovaj parfum je moj možda čak peti parfum ikad u životu, jer sam ga kupio direktno tad u Parizu sam bio. Naravno, to nije ovaj, ovaj je novi bač. Ali šta je fora kod eau de toilette verzije? Eau de toilette verzija je najsvežija verzija sva tri ova parfema. I moja preporuka da se ovaj parfem nosi na proleće i na leto, baš zbog tih više dominantnih nota, citrusa, grejpa, tih svežih nota. Ovde nema toliko tamjana, na primer, i nekih smolica iz baze, i zato je ova verzija dosta light verzija i svežija verzija, a nimalo ne traje manje, na primer, mislim, traje manje, ali ne toliko strašno u odnosu na eau de parfum verziju. Ne, vidi sad ovako, ja sam nešto rekao malo sad o eau de toilette verziji, a sada ti, brate, meni, evo, prsnut ćemo ovako. I prsnut ćemo eau de parfum. Ali ima sprayer, sine. E, sad ti meni, brate, kaži, da li možeš da primetiš neke razlike sada, eto, ovako. Ti, kao i, eto, imaš iskustva sa desetak parfema, ne mnogo. Da li bi mogao da neke bitnije razlike napraviš između ova dva parfema? Mogu bi. Mogu bi, a? Da. Oseti se, a? Ovo je veća vrte boca. Moj vrat. Nisi normalan, brate. Dobro, okej, okay, veća boca. Ovo je 100 ml i ona ima od 150, ali ja imam od 100 ml od toalet i od 150 ml od parfum. Dobro, okej. Okay. Ajde, slušam još.
Ovo će stavom montaži da... Nema montaža, sine, za tebe više, to je to. Ajde, šta dalje? Šansa. Znači, generalno su slični. Jes, to je činjenica. Dosta slični. Ovaj... Ode parfum, dobro. Ode parfum je jači, brate, ima... Ima jačinu, jači od njega. Osjeća se, jeste, dobro, okej. Dobro za pažanje. I... Ima razlika u mirisu. Nisu 100% identični. Ima malo razlika. Može da se oseti, sad... Iskusni, neko će pre da oseti normalno, da. Da zna šta je, šta tu treba, šta fali. U odnosu jedan na drugi, da? Da. A generalno, moj favorit je Ode Parfum. Ode Parfum, više ti se sviđa. Da, više mi se on sviđa. Ovaj Bleu de Chanel je nekako... Samo da se bolje vidi. Nekako je mekši, znaš. Mekši, aha. Malo je... Gušći, jači. Aha. Više dođe do izražaja. Jeste, jeste. Pre nekako mi dalo da će pre da se oseti on, nego ovaj. Dobro, generalno otvaranje kod ovog parfema je dosta slično, dosta su slične note, samo ovo je malo pojačan ti nekim začinima, biberima, tamjanom, šta već ima neki smola u Eau de Parfum verziji. I generalno Eau de Parfum verzija više ide da se nosi kao zimi, baš zbog toga što si sad ti naveo. Jer je jača, potentnija malo i, što ti kažeš, direktna i pre se oseti. Uglavnom, eto, znači, moj drugar koji, eto, ima, voli parfeme i to, ali nije lud kao ja da ima 150 parfema i nije pomirisao 200 parfema u životu. Uglavnom, čak i on, koji nije toliko u svetu parfema, može da napravi razliku između ova dva parfema. I tačno je da je Eau de Toilette verzija malo tanja, odnosno na Eau de Parfum verziju, ali se zato preporučuje više da se nosi leti, jer te vrućine neće da njoj smetaju. Može i Eau de Parfum da se nosi leti tamo posle, znači neke gluposti, ne postoji tu sad striktna pravila, ali je to činjenica da je Eau de Toilette svežija verzija, laganija za nošenje, a Eau de Parfum je malo jača verzija, malo onako maskulin verzija, i više ide kao za zimu. Što se tiče samih trajanja ova dva parfema, Eau de Toilette verzija traje nekih u prosjeku nekih 6 sati sa nekom projekcijom i nekim performansama dobrim, onako baš dobrim, sat i po, znači to baš onako roka, e nakon toga ide taj takozvani skin scent i ostaje više uz kožu, dok Eau de Parfum gura lagano 8 sati i 2-2,5 sata ima dobre performanse, dobru projekciju, što kaže moj drugar, jednostavno osetiš tu jačinu kada se nosi Eau de Parfum verzija. Znači, ja parfum sam samo probao, eto da malo pričam i toj verziji, iako je nemam ovde, probao sam, ali znam da kad sam uzeo 100 ml tada i dao ne znam koliko, 100 i nešto eura, imao sam Eau de Parfum za 110 eura 150 ml, gde parfum je više ispeglan, više upeglan, više je to smiren parfum, sa sličnim notama kao Eau de Parfum, ali ja sam želeo malo bolju tu projekciju i te performanse da budu bolje, međutim to ja nisam dobio i čitajući mnogo komentara i iskustva drugih nekih ljudi slušajući, sam shvatio da parfum verzija ne radi toliko dobro, čak je i Jeremy mnogo lepo rekao da parfum verzija najstabilnije projektuje od svih Chanel, Eau de Chanel parfema i jeste istina. Tako da, eto, želeli smo neki lagani par minuta klip da vam čisto eto malo pojasnimo te neke razlike između ova dva parfema, sličnosti, ko je jači, ko kako radi, ko je otprilike kad treba se nosi, i da im poklonimo po jedan dekant, vrte, a? Dekant. Jeste. Znači ide giveaway u ovom klipu, dekant Eau de Toilette verzije i Eau de Parfum verzije bit će vama na giveaway. Znači samo treba da napišete da li želite Eau de Toilette ili Eau de Parfum, ja ću to izvući na svom Instagram profilu. Klasika, lajkujte klip, subite na kanal, zapratite me na Instagramu i učlanite se u našu Facebook grupu Saint Gazan. I koliko lajkova, pošto su dva parfema, da se rokne, brate, ovde. Pa... 180. 180, a? 180. Ja sam mislio da se kaže, pošto su dva parfema, neka se rokne 222. Znači 180 lajkova, brate, a? 180. Čuli ste mog drugara, koji je ipak uspio da napravi dosta razlike, eto ovako. Nećete da pogrešite.
Za bilo koji, generalno. Bilo koji, da. Da, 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 da. Čak i za parfum, ali eto, ko želi bolje performanse i bolje projekcije, otpišite taj parfum, tako da... Eto, to je bilo to za ovaj klip. Pa, da. Tako, brate, a? Što, brate, ja ću onda moju ode toalet verziju. Živjeli. Malo smo se savili. Ćao. Vidimo se. Lajkujte nas, gledajte nas. Ćao.